Zdravo dragi moji, danas ćemo na najlakši mogući način da zamesimo najmekše testo za picu. Obećavam da će svima uspjeti ovaj recept koji ga isprobaju. Za početak izmerite 400 g brašna, uvek koristim tip 500 i dodala sam pola supene kašike soli. To sve pomešala. Zatim ovdje sam spremila 150 ml mlake vode. Napominjem mlake da ne bi slučajno koristili vruću jer ćete ubiti kvasac. Zatim treba će nam i malo više od pola supene kašike šećera i jedna kesica suvog kvasca. Ostavit ćemo da se kvasac aktivira, a za to vrijeme ugrejala sam 50 ml mlijeka da bude samo malo mlako i dodala jednu malu kriškicu putera pa to rastopila. Predlažem da uvek ovako prvo pogledate da li će se aktivirati kvasac, odnosno da li je dovoljno dobar i svež. Ako ovako nadođe, onda ga možete ubaciti u brašno. Prošlo je nekih možda 5 minuta, to je sasvim dovoljno da vidite da li počinje kvasac da nadolazi. Dodat ćemo i mešavinu mlijeka. Zašto je ovo važno? Znate da sam ja uvek sve stavljala u jednu posudu, dok mi se pre nekog vremena nije desilo da kvasac nešto nije bio u redu i da meni testo nije nadošlo. Dodat ćemo još i 75 ml ulja pa nastaviti da mešamo sa špatulom. Iz tog razloga želim da vam kažem da obavezno uvek tako u posudi sa strane prvo testirate vaš kvasac. Kažem, za sve ove godine koliko mesim, nikad u životu mi se to nije desilo da kvasac ne nadođe. Tako da, eto, za sve postoji prvi put i od tada uvek ovako prvo u posudi provjerim kvasac. Tako da ako prvi put mesite, obavezno uradite to da ne biste posle razmišljali zašto testo neće da naraste. Kao što ste vidjeli, samo sam sa špatulom malo izmesila, testo nije lepljivo i malo sam sa rukom vrlo kratko pokrite i ostavite na toplo. A za to vrijeme dok testo ne nadođe, sada smo sigurni da će jako lepo da naraste jer smo sigurni da je kvasac u redu. Pravit ćemo domaći sos. Nikada vam to nisam pokazala i želim da uradimo to zajedno. Vrlo je jednostavno. Treba će vam 1 ili 2 čena belog luka. Ja koristim 2, iako po tom nekom pravom italijanskom receptu ide stvarno jako malo, 1 čen belog luka, pa se vi odlučite u zavisnosti od vašeg ukusa. I treba će vam 1 kašika maslinovog ulja, pa ćemo tek toliko da odnesemo da se beli luk proprži blago. Zatim će vam trebati paradajz. Ako imate ovako neki mekši, ovaj moj je baš bio već prilično mekan, pa ću ga upotrebiti, neke srednje veličine. Ovo je baš biće jedna velika pica. Možete napraviti od ovog testa i 2, zavisi kakvu debljinu testa vi volite. Ja ću skroz ovako da isitnim paradajz, iako Italijani ga izrendaju, pokušala sam na moje rende i nije htjelo, tako da ćemo usitniti ovako na sitne kocke. Zatim ćemo lagano da propržimo ovaj beli luk da onako lepo zamiriše. I ovo je onaj pravi domaći sos kada sednete u pizzerije i to je nešto što menja potpuno ukus pice. Vidite da je tek blago počeo da rumeni ovaj beli luk, pa sam dodala unutra paradajz i miješat ćemo dok tečnost ne ispari. Nakon nekih 2-3 minuta kada je već počeo blago da omekša paradajz, ja sam uzela ovu gnječilicu i izgnječit ću ga. Možete vi to i da izblandate, ali mislim da nema potrebe da je ovo stvarno jedan najlakši i najbrži način. Ovaj sos se pravi bukvalno za 10 minuta, a ipak je potpuno drugačiji ukus kada ovako napravite. Lepo sam skroz izgnječila i taman polako već počinje voda da isparava, to je taj višak tečnosti iz paradajza. Možete ovdje već da smanjite, meni je svo vrijeme bila ringlana na jače. I sada ćemo začiniti, dodajemo malo soli, malo bibera, zatim u sos ide i bosiljak, ovog puta sam imala suvi, dodajem i suvi bosiljak i za sam kraj dodat ćemo da bi se sos lepo ugustio 2 kašike kečapa, neki po vašem izboru, ja volim ovaj baš dosta gusti. I lepo ćemo to sve izmešati. Ovdje možete da isključite vašu ringlu, pošto je već dosta topla, da izmešate i da pustite ovako da se ukrčka. Tako da je stvarno jako brzo. Ako imate kod kuće paradajz, predlažem da isprobate.
Zatim, ako volite onaj šmek pravi kao iz pizzerije, možete dodati jednu malu kašičicu šećera u sam ovaj sos i promešati. Ja ću zatim da stavim u drugu posudu sos da bi mi se brže ohladio, jer nikako ne smemo sada vrući sos da premažemo preko testa. Tako da ću ga ja ostaviti u frižider da on taman lepo se ohladi dok ne pripremimo testo. Nakon tačno oko 55 minuta, vi možete već 55 minuta, 50 minuta, sat vremena, zavisi koliko imate vremena, ali već nakon 45 minuta testo toliko lepo naraste kad ga stavite na toplo mesto da možete već sa njim da pravite šta god želite. Ja sam ovog puta napravila jako lepo mekanu picu i ako volite onako baš mekano, premekano testo, ovo je jedan super recept. Malo sam pobrašnila, kao što ste vidjeli, radnu podlogu, vrlo malo, par prstohvata na radnu podlogu i par prstohvata preko testa i tako premesila. Nemojte sad ovdje slučajno da dodajete previše brašna, ovo testo treba da bude ovako jako mekano. Tako da je ova mala količina brašna sasvim dovoljna i lepo napravite picu. Ja, znate da već sam vam delila sa vama recepte za picu i da ja uvek kada pravim picu volim da testo bude deblje i da postoji u mom gradu samo jedna pizzerija gde baš tako prave i obično najviše volim tu da idem. A uglavnom pravim kod kuće baš iz tog razloga jer ne volim to tanko testo za picu. Ne znam kakva je situacija kod vas, vi svakako možete prilagoditi pa od ove smese napraviti 2 velike pice ako volite onako izrazito tanko testo. Ako volite ko ja, onda ćete dobiti jednu pravu, veliku, debelu picu da uživate. To sad vama ostavljam po ukusu, ali važno je da ovaj recept stvarno će uspjeti svima, to vam obećavam. Izradit ćemo ovako malo, ovog puta ću napraviti da budu stranice deblje, iako ja volim da ona bude cijela jednaka i da bude puna sosa, ali ovog puta sam željela da napravimo te stranice kao što je u pizzeriji. Dodat ćemo ovaj paradajz sos naš domaći i vrlo malo sira ispod salame. Ovdje sam imala pileća prsa, vi koristite koji god volite. Ova mi je bila salama trenutno u frižideru, tako da sam ju željela da iskoristim. Ako imate rezanih šampinjona, možete dodati, ja ih najviše volim, također maslina. I za kraj, naravno, na picu dosta sira možete dodati. Ovo je bio trapist, ali koji god sir može slobodno. I za kraj, ako volite, pospite sa malo origana da onako lepo zamiriše na pravu picu. Redno sam zagrejala na 200 stepeni, zato što moj papir za pečenje ne sme više, tako da ćemo na 200 stepeni peći picu. Pred kraj možete da pomešate malo vode sa malo ulja i da te krajeve pice premažete i da vratite tako u redno. Kod mene se pekla pica tačno 15 minuta na 200 stepeni, pa sam onda premazala te krajeve i vratila još 5 minuta u isključenoj rerni. Ali napominjem da je moja rerna bila jako ultra zagrejana, inače obično pečem picu oko 17-18 minuta, tako da vi pratite. Zavisi kako vi volite, da li volite da bude malo jače pečena, da li volite da bude ovakva. Ja iskreno ne volim da bude prepečena. Tako da je ovo moja omiljena pizza, upravo ovako izgleda, ovako je sočna, puno ovih finih ukusa, premekana, krajevi su je mekani, unutrašnjost je mekana. Super je sočna, jako je ukusna, uz ovaj domaći sos nadevajte po želji i zaista uživajte. Recept je 100% provjeren, to obećavam, preostaje samo da se bacite na posao i isprobajte ga. Nadam se da ste uživali i jedva čekam da čujem vaše utiske. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.